Ćao ljudi, pozdrav. Pričamo o pretreniranosti, kada se ona pojavljuje, moguće posljedice i kako da do pretreniranosti ne dođe, odnosno kako, prosto rečeno, da ne preteramo. Svi znamo da kada želimo povećanje mišićne mase, odnosno hipertrofiju, da je potrebno da našem telu damo određeni stimulans. Taj stimulans zadajemo u vidu određenog stresa na samom treningu, je li tako? Dižemo određeni teret, stimulišemo naš organizam, odnosno naš mišić da raste, da bude jači i snažniji. Sad je ovdje potrebno znati da je naše telo u stvari rezilijentno na promjene. Naše telo se ne menja lako u prevodu. Zašto je to tako? Zato što je naše telo u stvari jedna efikasna mašina. Naši preci davno nisu lako dolazili do hrane. Znači, a imali su, ajde da kažemo, dosta fizičkih aktivnosti u smislu bežanja od opasnosti, skrivanja i tako dalje. U skladu sa tim, njihova mišićna masa, pošto je sam mišić potrošač energije, njihova mišićna masa nije bila velika, niti se ona povećavala. Da bi što manje utrošili energije, njihova mišićna masa je bila relativno mala, odnosno sa svim dovoljna koliko je njima potrebno da izbegnu određenu opasnost i da rade te svakodnevne stvari koje već rade tamo. Tako da je mišić bio apsolutno u nekom tamo drugom planu. Sada, mi smo genetski isti, to je potrebno znati, tako da mi sada, koliko god želeli neki veći mišić, mi to ne možemo tek tako da ostvarimo. Ono što je potrebno jeste da idemo u teretanu, da treniramo duži period, meseci, godina i tako dalje, da bi u stvari naše telo postalo veće, da bi imali veći mišić. Sad, to mnogi vežbači znaju i evo, upravo zbog toga se dosta retkim slučajima, ali svakako se dešava pretreniranost. Zašto? Zato što mi zadajemo taj stimulans koji je potreban za rast mišića previše često, a imamo neadekvatan odmor, odnosno nedovoljno vremena ostavljamo za odmor i upravo tada dolazi do pretreniranosti. Ono što je bitno jeste da imamo vrlo dobar plan i program treninga, kako do pretreniranosti ne bi došlo, da imamo takođe i strpljenje, jer kao što sam objasnio, naše telo se lako ne menja, objasnio sam zašto, i zbog toga je potrebno strpljenje i da taj stimulans u vidu dizanja gvožđa, jel tako, u teretani, bude praćeno određenim planom i programom treninga. Evo sad ću nacrtati jedan dijagram kako bi u principu trebalo da izgleda jedan dobar plan i program treninga. Evo ovako, nacrtao sam ovaj vrlo jednostavan, nazovimo ga dijagram. Ova linija ovde označava naše sadašnje performanse. Znači sa slobom P. Ovo je neka tačka na kom nivou su naše sadašnje performanse i to je početak. Ovo je početak. Znači, mi smo počeli da treniramo, je li tako? Trening ćemo označiti sa slovom T. I sada je ovo ovde naš period treninga. U periodu treninga performanse opadaju. Logično, je li tako? Kako mi odrađujemo trening, sve smo slabiji i slabiji, a ne jači i jači, je li tako? Logično. Znači, performanse nam opadaju, pa čak i sledeći dan performanse su nam nešto slabije nego prethodni dan. Logično. Evo ovako, znači ova linija označava da su nam performanse opale. Šta je sad potrebno? Sad nam je potreban odmor.
Ovo ovde je period odmora, označili smo ga sa O. U periodu odmora performanse, znači mi oporavljamo naše telo, pa samim tim performanse idu gore, vraćaju se u početno stanje i nastaje superkompenzacija, odnosno naše performanse dolaze na još nešto malo viši nivo. Evo vidite. Znači, performanse su nam sada ovde, zbog odmora. Dovoljno smo se odmorili i performanse nisu više ovde, već ovamo. I onda mi radimo, naravno, sledeći trening. Evo ga, gde nam takođe performanse opadaju, jel da? Ali vidimo da nisu toliko nisko kao što su bili. Već su nešto više i taj proces se nastavlja, da ne pišem sad sve. Znači, period odmora nastupa i tako dalje i shvatate, tako naše performanse idu sve više i više i ovo je dobar plan i program treninga. Dobar, okej. Kada imamo ovakav plan i program treninga, gde postoji određeni period treninga, normalan trening, period odmora, koji je, znači pričat ćemo ishrana, san i tako dalje, kada to sve postoji, onda se dešava ovo, performanse idu gore. Međutim, kako izgleda dijagram kada smo mi u stvari ušli u pretreniranost? Evo ovako, apsolutno isti početak, tako, ova tačka ovde, period treninga. Evo, istrošio mi se i marker već. Ovako. Performanse opet opadaju, znači opet ista situacija. Međutim, sada šta se dešava? Period odmora je kraći. Znači, ovo je period odmora i mi ne stižemo dovoljno da se oporavimo, a već radimo sledeći trening. Već sledeći trening naše performanse opet opadaju. Period odmora nastupa, međutim opet nedovoljan. Period odmora nedovoljan, pa opet trening i sada shvatate kako ide dijagram. Znači više nismo s performansama gore, već smo, evo, došli u ovu tačku ovde. Ovakav plan i program treninga ne valja, nije dobar, nadam se da vidite svi kako izgleda. Znači, pretreniranost dolazi pre svega zbog lošeg, odnosno veoma lošeg plana i programa treniranja, zato što u principu ljudi nisu strpljivi, već žele rezultate odmah. Treba naravno naglasiti da je pretreniranost dosta retka pojava, da se ne dešava često. Mnogo je učestalija pojava, odnosno češće pojava to da ljudi odustaju od treninga kad ne vide te neke instant rezultate. Sad, koje su neke posledice pretreniranosti? Svakako jeste gubitak mišićne mase, značajno manje performanse, evo upravo vidimo ovde na ovom dijagramu, znači značajno manje performanse. Vi recimo ako odete na 2-3 treninga i vidite da su vam performanse nešto manje nego inače, to naravno ne znači ništa. Međutim, ako kroz 2-3 nedelje konstantno osjećate prosto
da su vam performanse daleko ispod nivoa na kom su bili, vi ste najverovatnije ušli u pretreniranost. Druga veoma značajna posledica jeste to da smo veoma anksiozni, nervozni i da imamo insomniju, odnosno nesanicu u dužem vremenskom periodu. Čak može da se dogodi i depresija. Tako da mora se biti vrlo pažljiv kada se govori i kada se nalazimo u zoni pretreniranosti. Ok, kako da do cele ove priče, ove ovde, znači o pretreniranosti, uopšte ne dođe? Kao prvo, potrebna nam je pravilna periodizacija treninga, to je pod broj 1, a ono što svakako možemo uraditi jeste da pospešimo naše vreme oporavka. Znači ovaj period ovde, kada se oporavljamo, da bude maksimalno iskorišćen u cilju oporavka naših mišića i organizma. Ono što je potrebno, sigurno svi znate, jeste ishrana i san. Ishrana u nekom drugom videu, o snu sam takođe već pričao, ali evo vrlo kratko. Znači, kada je u pitanju povećanje mišićne mase, mi moramo da unosimo pravilne namirnice u smislu da su nutritivno vrlo vredne, da imaju visoku nutritivnu vrednost, i proteinske namirnice, i ugljene hidrate, i masti svakako, ali da imamo taj neki dobar odnos, pogotovo nakon treninga, ugljenih hidrata i proteina. San, izuzetno važan, ne bih mnogo dužio priču o tome, bez 7-8 sati nemojte uopšte da počinjete da trenirate na mišićnoj masi, odnosno da radite na hipertrofiji. Tako da eto, to bi ukratko bilo to. Da ne dužimo priču, opet ponavljam, znači periodizacija treninga jako važna, retko se dešava pretreniranost, ali je vrlo moguća i posledice uopšte nisu naivne. Eto, upravo zbog toga treba obratiti pažnju na to. Vidimo se, trenirajte, ćao!